u atmosferi. Ti sad moraš da staviš par pitanja oko naše reprezentacije. Da, došli smo do drugog pitanja. Jesmo. Krahovi naše reprezentacije na kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Pa imali smo ih dva za redom. 2004. 2008. Kao što znamo, 2004. nam se desio prvo Azerbejdžan, gde smo imali već više na 6 boda koji bi nas i kao prvake grupe odveli u Portugal. Međutim, desilo se smo i pocenili po našem starom običaju, upisali smo bodove pre utakmice ili što bi naš narod rekao, deljamo ražanj, a zdec još i šumi. I onda se takav pristup obio nam o glavu. Selektor Savićević je naš najneuspešniji selektor u to vreme, koji ima više poraza nego pobjeda, isto kao i Veselinović u kvalifikacijama za 84. za prvenstvo Evrope u Francuskoj, pa je sa ona 3 katastrofalna poraza uništio sve što je uspio da napravi tim odlaskom tamo, ali nećemo sad o prvenstvu Evrope u Francuskoj. Ovaj krah koji nas je zadesio tada sa Kazahstanom, sa ovim Azerbejdžanom, Kazahstan je došao kasnije, je posljedica podcenjivanja rivala, lošeg stanja u našem fudbalskom savezu, gde se nije znalo ni ko kosu, ni ko vodu nosi. I onda se sve to, jer tu su vršeni raznorazni pritisci, mora da igra ovaj, mora da igra onaj, a on nema dovoljno kvaliteta, ali to su mamini i tatini sinovi, koji mora da se prodaju za pare, pa onda ga pusti da odigra jednu utakmicu. Desilo se da smo imali u Podgorici protiv Azerbejdžana, ja stalno mešam te Sovjetske republike, nemojte da mi zamerite, moram se izvinim, pa ako kažem Kazahstan i Azerbejdžan, ali misli se na to su oba dva kraha. Protiv Azerbejdžana se desilo, imali smo u Podgorici 2-0, bilo je 2-2, kladiončarski rečeno, mora se opet došlo iz Janovlića. Tamo smo imali 1-0 na poluvremenu, 3 boda u džepu, makar da smo nerešno odigrali tamo, opet bi bili barem u baražu. Ni to se nije desilo, došlo iz 2-1, kladiončarski opet rečeno, i u tom susretu tamo u ovom Azerbejdžanu, kako li se već zove njihov glavni grad, ne mogu da se setim, mada pokušavam. Pukli smo tada i to je bio i kraj naših nadanja za odlazak na prvenstvo Evrope u Portugalu, gde su Grci klasičnim bunkerom uzeli šta su uzeli tada i nikada više. Bilo ne ponovilo se više i neće se ponoviti, bar se nadam. Onako dekadentnu igru, pa ja nisam vidio ni od Italijana. Grci imaju relativno dobre klubove, Olimpijakos, Panathinaikos, Aris, Sofija, eto taj Aris je na primer razneo Zvezdu u Ligi Kupa UEFA, 3 komada nam je zakačio, potpuno zasluženo. Mi smo duše bili demoralisani onim porazom od Bayerna na Marakani, 3-2 kad smo primili taj treći gol u 90. minutu, kako smo ga njima dali na tu istoj Marakani 91. tako smo ga isto primili. Ista potvrda da se u životu sve vraća i sve plaća. Kad tad, na naplatu nikad ne treba dugo čekati. Što se tiče ovih kvalifikacija, pod selektorom Javierom Clementom, on jeste unao neke novine u našu reprezentaciju i uopšte u našem životu, mislim, u fudbalskom životu sam hteo da kažem, ne privatno, nego u fudbalskom životu. Međutim, ispostavilo se da nije imao sa kim da radi. Ja čak lično njega i ne krivim za to, za taj kraj. Sad nam se desio Kazahstan, pa nam se desila Finska. Mi smo čak sa Poljskom i Portugalom, mi nismo izgubili od njih, od jačih, objektivno jačih reprezentacija, Portugal pogotovo, Poljaci ajde tu i tamo, pa čak i Finci, tvrdokorni Finci. Tučeš Finsku u Beogradu, ne možda ih biješ u Beogradu. Eto gde nam je falio taj bod. I kad je došao odlučujući meč sa Poljacima u zadnjem kolu, kad je trebalo sa njima rešavati, Poljaci lepo obezbedili protiv Belgijanaca plasman i normalno mogli da dođu i sa petopozivcima, ne sa drugim timom. A oni došli sa nekim izmešanim timom po jednu izvukom ne rešeno. Sa takvim pristupom dovesti selektora sa strane, nisam ja u principu protiv selektora sa strane, niti bi iko trebalo da bude to. Međutim, kad taj nema sa kim da sarađuje,
može da dođe sam Alex Ferguson, Wenger i Benitez zajedno u našoj situaciji ne mogu ništa napraviti. A da sva trojica dođe. Biće bolje, nadam se. Pa mi se nadamo, ali tek kad se definišu neki odnosi u našem fudbalskom savezu. Dok se to ne desi i dok se ne postavi, dok se neki, neću da kažem grubo onako, ali dok se u najblažu ruku, u najmanju ruku, neki nestručni ljudi ne oteraju iz Fudbalskog saveza Jugoslavije, mi ćemo uhvaljati Srbija, pardon, uvijek se vraćamo na staru Jugoslaviju, jer je tada bilo mnogo bolje. Uvijek ćemo ovako prolaziti. I neće samo da nam se desi tada kao Azerbejdžan, Kazahstan, sada može da nam se desi Litvanija. Za ove kvalifikacije za srpsko prvenstvo u Južnoj Africi neće biti presudno mečevi Srbija-Rumunija ili Srbija-Francuska. I ovi sa. Biće presudno ko donese 3 boda iz Kaunasa, to jest iz Litvanije. Ko to uradi, taj odlazi na svjetsko prvenstvo u Južnoj Africi. Mi objektivno, i mi, i Francuzi, i Rumuni, imamo objektivno jači tim od Litvanije. Ali milion puta se pokazalo da nikad ne pobežuje favorit na papiru, nego pobežuje onaj na terenu. To se milion puta pokazalo, a mi najbolju školu imamo. Azerbejdžan, Kazahstan, Finska. Izgubili smo tu, sve što reći, 8 boda. A nama je falio 1, da bi sa Poljacima ušli da igramo kako treba u zadnjem krugu. Čak nam se desilo da smo mi u spojenim zadnjim već imali sa Kazahstanom, zbog nekih pomeranja od tu do dovud. I ni to nismo znali da iskoristimo kako treba. Jer smo pukli tamo gdje nismo smeli da puknemo, protiv njih tamo, u Kazahstanu. To je bilo to, ne? To bi da sada bilo to.